dobrodošli svi u moj najnoviji video sa mojom dragom mamom. Naravno sam mora 20. Zdravo, dragi moji, drage moje. Evo mene opet, otkaz dobila nisam, tačnije jesam. Ne, ovo je otkazni rok. Plata mi je duplo veća. Otkazni rok na svakom poslu traje 2 nedelje. Laže, čekaj da mislim da dolazi moje. Ja se izvinjam. Plata mi je duplo veća, imala sam 0 dinara, sad imam 2 puta 0 dinara. Ja uvijek dam duplo. Ko zna matematiku zna kolika mi je plata, tako da eto. 0 puta 0 jednako 0. I 0 puta 0 puta 2, pošto je duplo veća. Anyways, u današnjem videu mama i ja testiramo različite recepte sa TikToka. Mama je jako orna ovo da snima. Jesi našla kompaniju koju... Kako ide ono? Kako ide na TikToku onaj sound? No, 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 kako ide ono? No, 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 kako ide ono? Peter Uber, si našla ono? Oh no, oh no. Aha, okej. Znam, sad sam se sjetila, nego mama ne zna da ubode ton, pa prosto malo teže. Današnjem TikToku isprobavamo neke brze i lake recepte. Ja se iskreno nadam da su stvarno recepti laki i brzi, jer ja snage da nedelju provedem u kuhinji sa mojom mamom nema. Ovo je za početak domaćice. Inače, htjela sam ovo da vam kažem ovo. I sad ćemo da isprobamo te TikTok recepte po 1000. put. Ali sam htjela da kažem svi ovi što kažu kako Instagram fake, kako se ljudi tamo face-upuju i sve to. Ljudi moji na TikToku je sve fake, ništa ne važi. Koliko su recepti fake na TikToku? Da li to neko komentare? Uzmu 5 sastojaka, bace, ono ispadne top torta. A ono očajna torta što ste vidjeli u našim videima, da je sve bilo laž i prevara. Idemo odmah na prvi recept. Prvi recept kaže, stojite samo 2 sastojka i gotovi je za 5 minuta ukupno. U pitanju je neka tortilja, palačinka, call it however you want, od karfiola i jaja. Inače, ja se selim u Ameriku, pa sad malo pričamo na engleskom, malo na srpskom. E, tako da idemo odmah. Znači, uzemo jedan secko, uzemo par karfiola, jaje... Misliš par drvaca od karfiola? Da, drvaca, ja sam znači ovo malo zvala to drveće. Uzemo jaje, ubacimo u secko i onda se to sve... Pogledaj što je uradila, koje sranje napravila. Slušaj, ti kažem nešto, ako još jedno... U sred secka je ovo sišto. Ja sad te navodim s ovom vidjučkom gdje bude... Ma kad ja tebe jednom budem napala, e, dosta smo mi ćutali našim roditeljima, došao je kraj za ovo. Došao je kraj da ja ovo slušam i trpim. Izvolim, još jedno jaje kažu ide. Što bi si kupila bolji alat, ja kad doću da naručim nešto ti kukaš. Mama, nećeš moći da zatvoriš na to. Naravno da neću, može sve stvari. Ja sve što hoću to i mogu. Osnovno, kod ti daje za pravo, ti biraš da ćemo da radimo... Sama sebi sam dala sva prava. Alo, ja sam direktor. Ja kod imam čekala, mi neko da prava, ja snimam tebi i ti. Znala sam, neće moći ništa za samelje, zato što su... Eto, sam rekla da ću morati ja na... nešto džangrizaš, džangrizaš da... Ništa se neče dok ja ovo meljem u videu, toga si svesna. Čekaj, ti to što džangrizaš toliko u videu, ljudi će na kraju da misle da je neka stvar komplikovana, koja je zapravo toliko prosta i jednostavna. Znači, normalni ljudi učute i samelju. Mogu da samelju? Normalni ljudi učute i samelju. Kao sam mnoveno. Trebalo bi otko znači. Pa ti si rekla da treba da bude 2 jajca. Tu su tako rekli. Ovako ljudi, stavili smo tigaj ulje, čekam. Oće vam molim da pripremi kutlaču, znam da si na otkazom roku, ali moraš to da ispoštuješ. To god radiš za ovu divu ovde. Treba na mala kutlača, ti imaš veliku. Mama, ne zajerovaj me, molim. Čekaj, priče stigla. Vidimo ulje. Ja, ljudi moji, šta? Ti pobegla obrve? Nisu pobegle, poliko koji su me lepo obrve. Eto, kad komentarižeš moje obrve, Bog te kazni. Šta bi ti rekla, pogledaj sad što se desilo, pogledaj. Da li si, evo. Da li da ubijem, sad ti gledam. Ne, hitno mi operi tu kutlaču, moram... Da, evo, otišla sam, gledaj me, već sam je otvara. Mama, aj, molim te, svakom... Ma beži, bre, tamo. Ona mene psuje u sred videa. Uvek me nađe kad sve završim i srednim po kući. Mama, ajde, ulje, e, zapalit ćemo kuću. Stane, hitno moje to. Kad si seliš? Za manje od mjesec dana. Ajde, nadam se. Ajde, pa me crči ulje još. Šta me briga, ne crči. Ako nam je krenulo kuvanje, primakni to tamo. Eto koliko crči, što ja ne čujem vidjeti. Evo, nemoj ti meni da objašnjaš u kuvanju 2 ručka u životu, nisi skuvala sve, a ceo život pravi. Jest, jest. Okej. Okej, aha, nije, aha, nije ugrio tiganj, ja sam glupa. Kaže ljudima, nije se ugrio tiganj. Ugrio se. Tela da okreni, vidjela je da dole ništa nije počelo da radi. Polako, odu što nam je ringla loša, tata nije kupio neku dobru. Jaj! Inače, ja sam shvatila da ovaj mentol uopšte nije ovo posolio, ne znam kako mi se djede jaje i kakvi ovo soli. Nisu solili to na TikToku, ne znam. Pa onda opet lažu, ili oni lažu ili si ti ćorava. Nama nije, nego oni od te tortilje, onda ubace, kako se zove, sir na mačno. Svejedno, ne mora da bude slano, ali mora da ide malo soli u hleb, ide malo soli, ne razumem. Mama, ja se ne sjećam da sam ja tebe pitala ovde za mišljenje. Mi isprobamo TikTok recepte ili tvoje recepte? Ljudi, tražit ću je 3 puta veću platu nego što sam imala. Vidim da li uopšte to hvata da... Hvata sigurno. Pogledaj šta uradi sad, jao, mama! Sjeba mi cijelu. Kažem nešto, jel ovo ide na izložbu ili želudac?
Ne razumem. Pa ljubo želeo da se treba opet idu lepe stvari, jebote. Lepo ukusno. Mama. Hejterka dežurna. Kada ćeš mi dati da te natrtam obroja? Nikad. Jesi da odem na košovu pa da mi se razlete onako, ne, da mi se zalepe. Le ovako uradi, ovako pa onda stavi gel i onda obrve odu na gore. Ja sam Lein glavni hejter obroja. Jedno ispečeno, mama je stavila novu, opet rekla sam mi stavi tanji, ona ga je stavila. Ne može, debelo. To nije dete, ne može da se okrene, nije to testo. Šta to uzim da namažem na to? Ništa, ništa da uzmeš tako prvo da probaš, bez ičega, da viš kako. Anyways, ja sam spremna ovo da probam, spremna nego ikada, znate koliko je masno, by the way. Ja sam neću ljučen na dijeti. Miriše bukvalno kao karfioli jaja. Mislim, to jeste. Lepo je! Kažem da lepo miriše. Kod njega je skroz izgleda kao tortiljica, kod nas nije izgleda, realno izgleda više kao omlet. Evo da vidite, ali je ukusno. Ja sam dodala so. Doma sam na digajmu samo dodala malo soli i još bi bilo top da namažete preko neki humus, krem sir, nešto tako, ali ukusno je. Meni je u 10. Tata? Da probamo. Ajde, čekam ocenu. Lepo je. Meni je ovo top. Mamo, ćeš ti da probaš. Baš je dobro. Ljudi kažem, meni je super. Neki krem sir topa ima. Ja isto kažem da je baš top. Top, top. Ljudi, prelazimo na sljedeće testiranje, a u pitanju je, ja ne znam kako bih ovo nazvala, čokolada torta, nemam pojma, koja se pravi u tetrapaku od mlijeka. Naravno, sa strane ćete ovdje vidjeti video kako to treba da izgleda i trebaju nam mlijeko, mandarine, šećer i gustin. Da li se sjećate onog videa Sarah Fryerom gdje bukvalno gustin bio u svakom receptu? E pa sad bukvalno nastavljamo sa tim. Mama odustala, ne pomaže mi više, dakle cijelo tetrapak mlijeka. Kaj stresete ovako u šerpu i ovo će kotvrati. Kaže tata i bacite i meni stvarno upadne. Da li možete uvjeti? Sada ste i prdovi tetra pa kupacilo moj čisto mlijeko. Mama, prokuvat će! Ja sve to ubija bakterije! Probri mlijeko, ja ne može više ništa da ne bude. Ti ne znaš da dobiješ otkaz, nego ćeš biti referovan na čim ja nađem zamjenu za tebe. Dakle, znači li sipamo mlijeko, stavi to... A odmah stavio čokoladu, okej, okay. Daj tu šerpu vamo, moj pomoćnik. Još pored što mi je uradila, jao. Ja. E, sad ću posao opet gdje kažu su prljivi. Ali mi samo pokazujemo realan život. Tako je, bez oni Instagram filtera. Kutinu, a nikad ništa ne kumaju. Cijelu čokoladu ovo otvori i ubaciš u ovo. Hoću malo sutra. Ti se toliko prokurčila. Da ne pitam šta je dosta. E, cijelu čokoladu ubaciš. Nemoj da ti cijela čokolada je relativan pojam. Jo, mama, jo, ti si mi inače fizičar. Ja čokoladu od 100 grama, od 200 grama, od 500 grama, ja ti pitam koliko čokolade. Pa posle nam se neće stegnuti, Lera, nemoj da se praviš blesavat. Ko znam ja koliko on čokoladu stavio. Nije rekao. Pa. Evo vidite, koliko. To je ova klasična čokolada za kuhinju, kapiram da je to. I to treba da se meša. Treba da se doda gustin, isto nije rekao koliko gustina i šećer. Pa onako, lepo je sipao ovako, skroz onako, lepo. I šećera isto, ono, jedna činjenica malo. Ovo dok se to bude tu istopilo, mamo možeš ti da snimeš, please? Znači gustin, on je ovako, bukvalno... Kako me dobro bre, pa neće idemo samo gustin. I šećer, da nam je šećer. Sipali smo i gustin i šećer, ja se izvijam. Kako treba da bude? Da se pregrela ili crkava. Ali zaključili smo da je definitivno bilo potpuno tečno njemu. Možete da vratite video još 5 puta, Petra slobodno ubacite da svi dobro vide. Sečem ovo skalpelom. Mi je neko rekao da ću tetrapak da sečem skalpelom. Mandarine spremne. Drži ovaj rukom. Mi samo ti opečem po ruci. Ja ne budeš li me opekla? Znači puno moraš da napuneš lepo. Znači, ne moraš naravno više. Morala da pusti mašinu za sudove. Gdje svi ovdje u videu čujemo, da svi znamo da naša mašina pere. Dosta, dosta. I sad sačekamo malo da se ohladi i onda stavljamo u frižider. Znači, dok se ovo ne bude skusnulo, ja sam došla na jednu savršenu ideju. A sad hoću da provamo ovu čokoladu s ovim gustinom i šećerom. Zanima me da li ima ukus kao puding. Ovo je identičan kao puding. Ovo je identičan ima ukus kao puding, a ja puding pritom obožavam. Znate koliko je ukusno. Svesni niste, znači eto, dobijete jedan free recept. Čokolada za kuvanje, mlijeko, gustin i šećer i eto je vam ga puding. Lepo. Ima sljedeći recept dok se obude s gustom u frižideru. Prelazimo na sljedeći recept. Sitnjen brokoli, isto ćemo koristiti secko. Mama je upravo doživjela njeni slom života iz razloga što je secko stavila u mašinu, a nama treba novi da se izvadi za ovaj. Dakle, usitnjen brokoli, usitnite ga, 2 jaja, idu začini, ide ove neki čili, vidim da su stavili šta ovo, biber, so i treba toga da napravimo podlogu za pizzu. Tu čuriš? Jel ja volim inače taj fazu, stvarno da jedem, tako da nadam se da će ovo biti dobro i da će stvarno biti brzo. Iskreno, ovo malo pre sa ovim gustinom mi nije uopšte bilo brzo. Pa nije bilo brzo, to je baš 2 minuta. Dok bukvalno isečeš onaj tetrapak... Pa nije bilo brzo jer je Sara išla u prodavnicu po gustinu. Dok isečeš onaj tetrapak... E, nemoj da se blamiraš, moj. To traje godinama, znači skalpel dok nađeš, sve. Skalpa dok nađeš, slušaj što ona prije.
Da li se sjećaš kad su me pre 5 godina pljuvali da ne znam da polovim jaje? I ti si odlučila da postaneš vrhunska kuvarica. Tako je, i onda sam savršeno naučila da lupam jaje i evo pogledajte, molim vas. I jaje i svašta da lupa. Ovako, treba da sipamo ovaj čili začin, to su rekli, ja ne volim da to bude mnogo ljuto, tako ja da nećemo pretarati. So. Nije ni slano, ne volim da bude mnogo. Ja volim. Mama, mislim da se niko nije pitao, levo. Ovo je moj video. Jel znaš što? Što ja onda ovdje radim? I dosta od mene. Ja i to sve ovom kašikom dizmeš. Ljudi, smesa vam ovako izgleda i ja se iskreno nadam da će ovo biti ukusno, jer se nadam da će mi ovo biti ručak za danas, da ne moram pored videa odvojeno da pravim ručak. Ali treba da po cijelom tom radu, ja ću da radim, to mora Bože, da ide tu. Bože, ljudima sve padne na pamet, ja ne mogu da verujem. Podloga za pizzu, brokoli. Dobro, jao, ne, stres, drži ovo, hip, znači, to treba po cijelom ovo, mama, da se radim. Alatke, molim vas, Barbie, molim vas, alatke. Naravno, ovo je zdrava pizza. Bilo bi zdravo da nisi stavila ulja, kao da nam je posebno. Zdrava je kad tu ide kačkavaj, testo prvo lepo, pa kečapa, pečurke, pa mnogo sira, pa... Ići će i ovdje malo sira. Šta tu sve ide? Samo da ide brokoli, verujem. I kako napredujem? Teorije nema da se okrene. Morat ćemo da ga okrenemo nekom trenutku. Ljudi, pogledajte, čista majica. Ovo će biti moj kraj, definitivno. Ajde da mi ovo okrenemo dok nije zagorelo, pa od ovog testa nema ništa, ali... Ima. Okrenu se. Sad, sir. Ne, pelat prvo. Ajde. Čekaj. Dobro. To i radimo. Ja, pa možda ispada nešto od ovoga. Kad soli nema na testu. Ima soli, kako nima? Smo stavljali so. I biber, jesam, stavila sam i so i biber, da, sve. Jako se radimo ono. I moj ručak za danas izgleda ovako. I da čekam da ga testiram. Ali smo spremni? Nismo spremni. Ajde, hoću da uzem ovaj neki deo ovako iz sredine baš. Zanima me jako. Lepo miriše. Miriše kao zdravo pizza. Što smo ovo ligana stavila? Ovo je lepo. Hoću ligana, daj mi. Možda je malo neslano, iako sam ja posolila. Ali meni je ovo top. Stvarno mi top. Idemo na novi recept, u pitanju je namaz od paprika indijskog oraha. Kaže žena da je brutalan. I mi smo već krenuli da pravimo, mama se bacila u akciju. Znači, molim da sam ga pogledate. Ma, si mi rekla dve paprike, koliko paprika sečeš? Tri. Zašto tri? Pošto smo mi gladni ljudi. Ali koliko ćeš paprika pojesti? Gleja, tri paprike stavljam, nije kao da sam uzela 33. Znači, pogledajte, molim vas, ona teče tom brzinom kao da je u restoranu, pa je sada bitno da to što opet sve prije završi. Mnogo sam gladna, ne mogu više. Iz ovih 8 recepata ti će 5 sati, ja ću crknem gladni. Ulja malo. Ja nemam pojma nikoliko dugo ovo treba da se omekne. Otvorili taj indijski. Inače, molim joj samo polijeti na kuhinju od prijateljnih stvari. Koliko ide toga? 20. Javljamo se nakon mešanja od 150 godina. Nemoj da lažeš, treba 5 minuta se meša. Žena rekla najviše 15 minuta do 2. Ljudi, sipali smo ovo u našeg secka. Za sljedeći video ćemo morati nabaviti još secka, pošto nam očigledno dva nisu dovoljna. Ne toliko! Kad me šlog nije sad opalio. Sad ćeš da vidiš da nećeš mi provaliti da ima. Zašto se ovo istočivalo iz struje? Evo, ja sam stavila... Da ga ne samirimo, dobro. Sam leveno je potpuno, priča gluposti. Želimo da provarimo da li je dovoljno slano. Ovo ne da je slano, nego... Si probala, pa znaš. Pa onda, nemoj ništa da nikada pričaš nešto što nisi probala. Ovako izgleda. Nije iskreno dobro sam leveno, trebalo je još sitnije da se samelje. Ja nemam se leveno. Ajde, ovo je namaz, znači ovo treba da jedete sa nečim, ali ja ću probati samo zbog vas, da vi ne morate. Nije normalno je dobro. Ovo... Kida. Znači, ovo kida. Znate koliko je dobro. I što je postno, to je baš sad super. Ovo je predobro. Ovo je 1.355.000 od 10, znači ne sad. Znate kako lepo miriše. Ovo je san mojih snova. Ovo je savršeno, bukvalno. Ovo je video, hvala Bogu, nije propao zbog ovog recepta. Idemo na sljedeći. Ona pre svakog recepta izvadi kameru iz zamrzivača. Kamera mi je u kuhinji, ne znam zašto, da li još neko ima problem s ovom kamerom. Čim malo se nešto ovdje zagreje, ona se gasi i kaže da je pretopla. Kaže. Moj tata, pa leti samo koliki baget je kupio. Molim te samo s tim baget u odnosu na mene. Maja, to se zove baget. Baget je to riki. Molim te pogledaj. Ne vidi mi se faca. Treba sada da snimimo novi recept za koji nam je potreban baget. Ovo me se također jako radujem. Pustit ću te samu te da uradiš. Mini sandviči! Treba nam. Ovo je mašina što piješ, da napitate šta je. Naravno, mislim da ne. Ja mislim da su svi ljudi napamet naučili sve zvukove u našoj kući. Ajde da sečemo zajedno baget. Da gleda odakle seče hleb. Bože. Ne, ja znam šta ti uradiš. I na kraju ga je lomila, nije ga ni isekla, nije ga ni presekla. Ovo video treba se zove Lajni blamovi.
Odlično je ovo radim. Samo ovaj baget malo glupo napravljen. Baget je glupo napravljen. Kod Leje inače sve glupo i pogrešno što ona ne ume da napravi kako treba. Ne kažem zašto, zato što je ovde usečen, vidiš, i uvek svaki ima rupu. Jasni ti njima. Alo pekara, gdje je kupio tebi baget? U ideji. Alo ideja pekara. Ova crta na bagetu da bude na drugu stranu. Dobro, Leja iseče li ga. Hoću da jemo puno malih hlebčića ovako. Za ovaj recept nam treba rerna i tepsija, to naravno vidite sa strane. Treba nam peso sos. Ja ne znam samo koji kupio ovaj peso, ja ovaj peso nisam fan. Volim onaj, kako se zove, brand Barilla. To je tvoje sve. Sve si ti luk. Ideš luk do luđa. Da, kao jabuk koji si čula. Jesi primetila koliko mi je porasla kosa i mene strašno nervira. Šta je još fore kod luka? Tera zle duhe i dušmane jer smrt iz usta niko ne prilazi. A ti ne smrdi u sobi. A viduška, dva noža sam zabila. Ona je zbogljena sad. Da se ubijem konačno. To ide nam tada. A njemu s bjerem lukom. To nije beli luk. Nisi jorak lukoča. Ja, neki date. E, sad ideš na date danas? Na ovoj se strane snimati, znači taj koji me vidi s te strane. Neću ti ići dva put na date-u, tako da... Ovo je top, iskreno. Aj, hvala Bogu, nije beli luk pa da mogu na date. Ovo nije na date, mama, ti to znaš. Lepo imam opet nedeljni ručak. Samo s tvojim likom. Više, nedeljni ručkova. Mi ćemo bankrotiramo koliko imamo ovdje. Više nema nedeljni ručkova. Devojka, kako upoznat ovog dečka, tako mi novih 20.000 damo. Kuvamo, ha! Nemoj da se praviti, to ste vi htjela namjerno da bi se upoznavale mog dječka. Ide, ja zaradim nešto tog videa, od tog videa nula, zaradila sam par izgubila. Morate kako da radite ono venčanje i veritva, da se zna. Tako je. Od mene dosta je. E, iskreno upravo si. Sad ti se pije. Jogurt mi se pije, a nemamo ga, pošto prvo tata se odrekao plagijatca u ovoj kući, znači ne kupuje više ništa. Dobro. Drugo, od sastojaka u frižideru za jelo imamo plazmu iz tvoje krvi. Inače, stvarno moja plazma je iskravio ovdje, ali prelazna bočica. Sad imamo i potrošeni sos od paradajza. Ne, ti sipri malo samo. Ne! Ni slučajno, molite. Stvarno, nije gadno, samo je jako se gadim. Jako se gadim. Nije gadno. Udarit ću te sosom, beži! Sastojaka dalje, šta imamo u frižideru? Imamo potrošeni sos od paradajza, plazmu iz tvoje krvi, imamo puding u tetrapaku za mleko, nemamo kap mleka i to je to otprilike. Imaš mleko, badem ovo. Ajde, znaš šta Leja, imamo ovaj mrtu, ajde malo. Mnogi je zanimalo kako to moja plazma izgleda. Znači, ona se nalazi u ovoj bočici, ja to mačem sebi na lice i sam u sebe oporavljam. Evo ovako, žućkaste boje, znači ništa plastika, ništa silikoni, e, bukvalno malo je. Čekaj mi riše. Ne! Odatno! Mama, ali stvarno nije gadno! Ješte! Evo da vidite, znači poleti prea... Misli, samo ovako providno, ništa ste... Uj! Tvoje krvi! Ali nije krvi, to je samo plazma odvojena iz krvi! Ja htio da mažem tvoje levo koje ću tebi mazala, ne želim! Jezivo, znači, užas! Jednu sam zaboravila, pomenem, treba prvo maslino ulje da se stavi, malo. Volim što je mama odustala potpuno od ovog videa i što ja samo ovo potpuno snimam. Jadna, znači jednom rukom sve radim. Nema pauzu, ono, WC pauza. Nema WC pauza, nema push pauza, nema, te kad se završi. Dakle, paradajz. E, srušit će. Gledaj što radi guzicom svojom debelom. Ovo su oni kao mali zaloga i kad idete kod nekoga, znate. E, Saro, nisam ti rekla, Leja mi povećala platu 3 puta. Da, znaš kolika mi sad plata? 0. Bravo, odgovor je tačan. Kako si znala? Čekao sam nožića, 0 mi 0. Čak i Zara zna toliko matematiku, ja ne verujem. Da su toliko debelo prisjeti. Pa to je fora, tako su oni isto radili u videu. A, kad ne znaš tako li sečeš, onda je fora što je debelo. Ne, stvarno su oni tako radili u videu, najozbiljnije sam sada. Znači, sve morate te videa da prekontrolišem, aj. Ovako to ide, razumete foricu. Sad ide glavni deo. Šta je ovo preko čokolade? To je balsamico glazed, odnosno to je onaj balsamico malo gušći. Nije, ja obožavam ovo, to je najlepši balsamico jer je onako slatkast. I konačno u rernu! Izvolite! Wow! Iskreno, ovo dobro izgleda. Ovako izgleda naši sendvič zaloga i Sara je izrazila ogromnu želju da proba. I dalje drži luk pored sebe, da otera zle duše. Proto da vas nije otera. Dakle, kako ti je? Jako dobro. Jako dobro. Sada je danas zadovoljno naše kuvanje. Danas je, hvala Bogu, preko dobro. Jako, stvarno jako dobro. Baš, baš, baš je dobro. Sutra da mi je ovo ručiti. Ja. Neviđeno.
Ne znam kako se nismo ranije setili ovoga da pravimo. Mislim, mi je ovako u životu. Mnogo je ukusno, ju, istina. Bukvalno ako pravite, neko vam dolazi ovako, hoćete gledati film, nešto zajedno, meni je ovo top. Mislim, ako hoćete pravite sami za sebe, sebi za doručak, ručak, večeru, meni je odlično. Ovo je baš lepo, sviđa mi se. Ljudi, ja ne znam šta nas je danas ovako da ne kažem uspjeva. A stvarom da nam svaki recept uspjeva. Šta ti pričam? Mislim imali nijedan da je bio... Pa ja sam se potrudila. Idemo zato na sljedeći, imamo još dva recepta. Idemo na novi recept i da pravimo tortilje, lepinje, whatever, od krompira i sira. I bljeskavice. Da li ide sto u to? So. Da, pa da se odsjedi, moraš da pogledaš la... I treba da se odsjedi, ali... Ali treba ide pre toga svoj, ne? Ne ide pre, sigurno ne ide pre. Može zato što se tikice posove da bi pustila vodu. Kontaš? Moj krompir je već dovoljno, pustio vodu, plivu u vodi. Nemo se sikirati. To je zato što je bilo činio vode. Da smo prali krompir. Jaaa, mama, tvoje kučenje! Iiii, ona je počela da psuje. I šta se na kraju desilo? Mama je uzela sve da izrenda! Leska, ako, popela se na rende, jebote. Ne mogu. Ne možda izrenda, drugi krompir već je sedela na rende. Vidite, evo meni moja mama. Da, za rendanje služi mama, je kad ti izrendam. Mama, ništa vidiš iz sedi. Zato što i nema ništa da se iscedi. Ima da si uzela lepu krpu da cedi. Kakve veze, ima krpa, da li je cedaljka? Normalno pa izdeš krpa upija, mama. Ništa, ove sve suvo, slobodno. Evo to treba da dodamo so, biber, sir i dva jaja. Radiš li ti što god, jok. Daj mi tu učini, vrati se. Nema ništa, evo ti. Sipamo sira unutra. Mama, kad bi mi pomogla drugom rukom, sipa još. I sresi so to sira. Ma evo, od viška glavne bode. Tako je. I sad nam treba i dva jaja. Dva jaja imaju. So. Ništa, to nije krompir, krompir. Krompir voli da pije mnogo soli. Inače, kad presolite neko jelo kuvano, samo ubacite krompir i više nije slano. Hek, spravi ulazim sanko. I dodamo piper. Mi mama rekla da se mi napravi ručak, pošto i nijedno od ovih jedna pogleda nije dobro. Ovo je li tako ovo izmešamo, ovo će cijelo život da mi prođe u ovom. Da. Nikada ovo neću izmiješati. Daj, molim te da ja izmiješam, gledaj šta radiš, šta se bacaš po tim sudovima i činijama, šta je s tobom, bre? Imam snage, ovo nikada neću. Nema snage da izmiješam. Ova deca danas što su me tiljava, ovo je strašno. Vruće joj, ladno joj, teško joj. O bre, čoveč, ovo da poludi čovek. Daj, gde treba, sipaj vam. Ej, sad o tome treba formiraš pljetak. Pa formiraj. Da, meni važno. Umeš li da formiraš? Ne umeš li da formiraš? Umem. E, ovako. To mi nešto od prilike ovako izgleda. Dobro, Lana, ne mora bude geometrijski pravilnog oblika, molim te. Moram. Ovdje nam neće stati više od dva komada. Normalno da neće, kad gledaj kako isekla papir na pola, molim vas. Nije to bila pola, drugu polovinu smo ići skoro. Pa jeste, onaj koji je bilo viška, ovdje ima manji. Ama, ako znaš bolje, napravi bolje. Neću iz principa, hoću da ti se ljudi sprdeju. I saljamo u rernu. Drži. Ljudi, ovako je sada naša pljeskavica, krompira, kako god. U, ne čekam da probam, mišljamo i zove mi baš dobro. Miriši lepo. I kažu da je krompir jako bitan, iskreno, da ljudi uopće ne razmišljaju o tom. Pa ljudi baš jedu krompir, šta ti? Pa da, ali su svi ljudi upoznali kao jedan krompir, kao ne misle da je to neka mnogo dobra namirnica, zapravo je kao mnogo dobra. Iskreno da bude, meni se ne sviđa. Ne volim jaja sa krompirom, prosto ta kombinacija mi je jako ne. Definitivno, to je i ovo sada potvrdilo. Savitivo jeste i to sve, ali prosto... Dobro, ono unutra stavi svašta, on to ne ide samo. Da, mislim, ne dopada kombinacija krompire i jaja, mislim, su ti imali u prošlom videu s airfryerom, meni je to... Kok je za to odlično. Evo, idemo ljudi, još jedan recept da napravimo ovog trenutka, samo da nahranim moje kućiće, pošto svima ovo očigledno sviđa. I novi recept koji pravimo, gledate ovdje sa strane. Ovo je prva slatka, ne, ovo je druga slatka stvar u videu, ali prvu slatku stvar još uvijek nismo probali. Potrebne su nam za početak maline. Ljudi, kuvamo ovdje maline kao što se da primetiti i u ovo kad se budu onako malo skuvale treba da dodamo med. Ovo je neki koji mi imamo. Jo, daj Bože da ovaj recept uspe. Inače, jako bitna stvar da ne zaboravim, pored meda koji sam dodala treba da se dodaju i čija semenki ovo da bi ovo bio jedan zaista zdrav kolač. Sljedeći korak jeste da istupimo mlijeko, možda istupimo čokoladu. Uvijek, nema potrebe. Oni su na pare to radili, ali uopšte nema potrebe za tim, da možemo i ovako. Ovaj džem od maline je gotovo. Kokice, lepotice, ali bi ti da proba s nesto? Samo si krompir jela, a ti dolija, treba dolija. Ćao kokana. Pa, što spušaš glavu, kako me nervira kad ovo radi, onda ne da mi da je mazim, nego hoće da jedi. Sipamo čokoladu. Pa naravno da je vrelo jebati, jok, sad ingle gladno. Si ti normalna.
Onda ide džem. Jel ti ideš meni da objasniš da li treba se primati? Ja, muka me safatela kad idem kuhinju koja će ovdje sprema. Onda ide džem, a onda ide opet od ozgo na to, čokoladica. A utopi, da ćeš ti da voliš da jedeš. Došao je taj trenutak. 3 sata kasnije, na ovom tanjiru se nalazi ono što bi trebalo da se steglo, ali meni uopšte ne izgleda stegnuto. Ja, znate šta je problem, sad ću vam objasniti. A mnogo sam sipala ovog od maline i to ne može da se stegne. Može samo čokolada ova, ali dobro, stoji na ovome to ovako. Stoji nekako, znači nije da se ni steglo. Prelepo je. Mnogo je lepo, mnogo. A sad to dođina, mnogo je lepo. Jeniče, ko obožava ovaj miks maline i višnje sa čokoladom, ja sam fan toga jako, zato mi je to jako i lepo. Ko ne voli, neće mu biti lepo. A kao i uvijek nalazi razlog da se buni. Ma pogledaj, zaista, daj mi kašika. Ne možeš kašika, ono što je čokolada svrnuta. Da, jako svrnuta, kaplje svuda. Zaka čokolada ne kaplje, kaplje je ta malina. Lepo je. A ti kao baš lepo ili ti je ok? Ovo je crna čokolada, pretpostavit ću neko. Da. Ja volim sve mlečno, znači da što više što sječe. Ja crnu čokoladu obožavam, meni najlepše, meni nema ništa. Ja nikad u životu nisam volao crnu čokoladu, zato što za mene, pa ne znam kako se izrazim, ali... Ako je čokolada, brate, jedna čokolada. A meni je omenjena crna čokolada, ona bukvalno čiska kao sa višnjicom. Dobro, lepo sve zajedno je! Lepo, ali ja bi više volala da je mlečna. Ok. Hvala, Sara, hoćeš da te vam slušim ja? Da. E ovako, za ono posljednju stvar koju imamo da probamo, koju smo pravili u videu, to mora da stoji u frižideru 24 sata po receptu, tako da to ćemo tek sutra da probamo. Do tad, ajde, laku noć, pa kao, ide onako ubrzano naš dan, tako dalje, pa kao kada probamo. I po dogovoru, izvadili smo ovdje iz frižidera, znači ljudi, ovo pliva, pogledajte, znači ovo pliva, bukvalno, ovdje gore uhvatilo ovo, ali to se uhvati na svakom pudingu, ali ovo je potpuno tečno, tako da, ovo je recept propao. Sve u svemu, ja mislim da ovaj video bio više nego uspješan, mnogo više nego uspješan, zato što smo stvarno imali strava recepte, što se obično ne dešava kada isprobavamo TikTok hekove, ali to znači da su ljudi postali iskreni na TikToku i da ne prodaju više samo maglo. Tako da ljudi, to je bilo to, pišite nam u komentarima, ostavite nam linkove koje još recepte da isprobavamo, a evo sljubim puno i vidimo se, čao!